u sam sam došla zato što sam htjela nešto da dam. Mislim da svi mi u jednom određenom trenutku života dolazimo u fazu u kojoj je potrebno da više ne uzimamo, nego da počnemo da dajemo. Da dajemo svoje znanje, da dajemo svoje iskustvo, da delimo svoje kontakte. Ono što je bilo super jeste što sam u samo upoznala još mnogo takvih ljudi koji su tamo došli iz istog razloga. I zato se nadam da ćemo i narednih 15 godina i mnogo više od toga nastaviti da ispunjavamo svoju misiju i da damo sve ono što možemo mladim menadžerima i time njih, kompanije kojima upravljaju i društvo u kome svi živimo i radimo, činimo boljim.